ja volim da kažem da oni moraju da nađu mesto jedno lepo u nekoj radnji, da onda mogu da se isprobaju. Neko ima privatne prodaje, a neko to predstavlja u nekom koncept prostoru, kao što ja sada predstavljam. Mi se nalazimo u Madhouse-u, gde mogu da se nađu komadi sa moje poslednje revije.